Idemo na internet kuglice, krećemo od Maje. Znači, Maja Berović, krupno, pored Maje će biti... Premiti ovo. Čekaj, uzmi to u ruku. Biće sad pitanja na ekranu pored tebe. I ti ćeš da... Imaš četiri pitanja, pa sad šta sreća kaže na koje ćeš pitanje odgovoriti. Vidimo šta ćeš da izvučeš. Samo da vidimo. Šta je u tegli ovoj kuglice? Neka jaja, ajvar. Nešto, ma kuglice s brojima. Kuglice s brojima. Samo da imamo. Jel imamo brojeve? Jel imamo? Mislim, pošto ja ne idim na ekran, ne znam, jel imao izlazu? Nema, nije valjda zabagoval. Nema vez, izvuci broj. Imaš raskršće, kolegijalnosti bez, faca ili seks. Šta sad ja trebam da izvučeš kuglicu i šta je, koji broj kuglice, to pitanje dobiješ. Koji je broj? Jedan. Jedan, raskršće. Aha. Sa kojom koleginicom bi radije imala duet? Sa Ksenijom ili sa Editom? Što ste bezobrazni. To ste sad smislili. Nije, majke. Ne, ne, čekaj da vidiš tvoje. Pa ne, ne. Jako jasna situacija, ali to smo i hteli. Ajmo sa Editom, ona mi je tu bliže. Bilo smo u emisiji zajedno. Jes, jes. Nekako je prirodan sled. Jes. Okej. Okej. Dobro sam prošla. Okej, idemo na Editi. Ništa, da što Editi. Edita, da vidimo da li ćemo imati na ekranu tvoja pitanja. Nema veze, čitaj ovako. Uglavnom, ljubomora, nastup, nerviranje ili ljubav? Dobro. Ajde da vidimo. Dvojkica. To je nastup. Navedi najčudniju situaciju sa svog nastupa u kojoj si se našla. Ima ih sigurno. Pa ima ih, da. Da, nešto si i pisalo čak. Ja sam čitao da si se nekog ljutila bila. A ne, ne, ne. Desilo se da... To je standardno. U jednom trenutku sam raspustila bend i brzinski smo morali da nađemo novu zamenu. I u tom trenutku nisam bila zadovoljna tom postavkom i u nekom momentu sam se sređena cijela sa ovakvom flašom vode sred nastupa polila po glavi, ovako cijelo, ovako sam se ispolivala po glavi. Zato što nisi bila zadovoljna kako zvuči bend? Zato što je nešto bilo, toliko je bilo tenzično, naporno, kad ne radiš sa svojim ljudima, mnogo je čudno, teško je, baš je teško. Izgorela se. Baš sam izgorela. Izgorela se. A sada, hajdini ti je slovo D, čekaj. Nećemo da reklamiramo, pošto mi nisu dali popust. Šalim se, dali su mi 20%. Ja sam izgledao slovo E. Ne, dobro, dobro. Jeste E, da. Dedita. Ali sam ne znaš kao neki Marvelov junak, top su. Služi, znači, potrudila sam se, pošto svaki put kod tebe u emisiji izgledam nešto katastrofno. Pa pogledaj kako izgledaš, da treba pogledaj, evo reći. Ja isto punem. Kako? Siko te u emisiji izgledaju katastrofa. Pa možda nije do moje emisije. Kako sam ja uvek ekstra. Kako sam ja uvek stop. Možda ti jedin imaš filter. Ja imam filter. Imaš onu kameru tamo pa se ove... Imaš posebno. Ja mislim, je trebalo da ubaciš ove filtere, stvarno. Pa kako? Instagram filtere. Pa Instagram da ne zalepim na kamere, jedino Instagram filtere. Da. To bi bilo jako čudno. Sad ja. Senđo, da vidim. Molim. Može da bude, evo ga. Koska, cringe, veselo ili inbox? Evo, što ona proradila, vidiš grafika. Baš cringe, da li će biti cringe? Ajde, ajde. Cringe. Cringe. Čas, ne vidim. Navedi jednu cringe situaciju u kojoj te je doveo tata. Cringe situaciju u kojoj me doveo tata? Da, to svi vole da slušaju. O, Bože, ali nemam pojma, bilo je toliko situacija, ali tako kad me neko pita na blic, ne znam, nije taj čovjek toliko cringe, ljudi? Nije, naravno, pa to je cringe za ove za cringe. Ne, znam, znam. Ispričaj neki drugi cringe, ne moraš za tatu, da. Cringe situacije. Pa dovodim svakodnevno sebe u... Evo, došla sam u emisiju, najavljena pesma i spot, ja nemam pesmu i spot. Može to, a? Može to, je. Ti Čale koji me zvao, je li moguće da nemaš pjesmu i spot, a da je Ognjen najavio? Jesam, majke, evo, izvinjam se. Mislim da je dovoljno. Ali stvarno, pa šta ćemo raditi moj večer? Možda bar malo otpeš pesmu, može li? Mogu ja znam Editinu i Đorđe, mogu da se ubacim kao prateći. Majke, mi znam tercu da uhvatim. Pa evo, možda će ovdje malo zapevati live, što da ne. Što da ne. Što da ne. Imate vrh pesmu. Vidimo šta tebi duže. Da vidimo. Kod tebe imamo kanal, žiri, usijanje i celebrity. Čekaj, već si izvadio. Ajde ponovo, ajde slobodno. Ajde ponovo. Znači, kanal, žiri... Što pokušavam da vidim? Broj 2. Dvojka, žiri. E, da vidimo. Kog člana žirija si gotivio manje od ostalih? Ko te nervirao? Ko me nervirao? Pa niko me nije nervirao. Svi su imali dobre komentare i sad tu sve što se dešavalo na šovu jako je bilo emotivno. Par puta sam imao
možda nešto da zamerim Relji jer je ovi bacio neki komentar na izgled i tu smo ono, mislim, ali ništa sad. Ako biraš, biraš Relju. Biram Relju, da, definitivno. Svi su odgovorili? Svi. A bilo je ko ne smije odgovoriti da mora da odpaja Guilty Pleasure pesmu, znaš? Hoćemo još jedan krug pitanje? Ne. Ajde, ajde, još jedan krug. Znači dvojka negdje. Ajde, još jedan krug, sve ovo je slavo ispita. Dvojka ne može, ajmo dalje. Ajmo, pojde, idemo Đorđija, idemo nazad. Četvorka. Četvorka, celebrity. Sa koliko žena si bio pre, a sa koliko posle muzičkog takmičenja? U intimnim odnosima ili u neintimnim, dosadnim vezama? Šta te zanima? Ja sam... Oba. Oba. Oba me zanimaju, ajde. Nije neka pretjerana cifra, ali... Ne bih mogo da ti kažem ni okrenu. Pojenta je u stvari da se mnogo promenilo nakon takmičenja. Ma jok, ne. Ne, daleko, daleko. Ali imaš devojku? Ne. Dobro, to je normalno. Znači, devojke? Imate šansu. Ksenija. Polako ti ne znam. Krim smo prešli. Promocija nove pesme iz spota Ksenije Knežić. Pesma sve je Hir, ali ostajte. Nikad ne znamo u kom ćemo trenutku pustiti. Zato budite sami. Pošalju, stvarno, rekli su, brate, vidjet ćemo. Pustit ćemo telefona. Budite uz ovu sezonu, Amidžija. Vidjet ćemo. Ko ti je radio pjesmu, da znamo da ne radimo? Ja. Ja mislim da je s pesmom sve okej, nego je sa spotom zabagovalo. A ko je radio spot, da znamo da ne radimo s njima? Ja. Neću sad. Neću da ih ne reklamiram. Ja sam učestvovala u cijelom idejnom procesu, tako da nemojte raditi sa mnom. Dobro. Ajde imamo pitanja, drugi krug. Znači isto ne može dvojka. Ajde, ajde. Dobro, što? Aha. Kec. Koska. Koska. Ko te je za nijansu uvek više nervirao? Ivana ili Sanja? A to je bilo i Sanje isto. Pa jok. Pa norma. I biće Ivani. I biće Ivani. I biće Ivani. Normalno. Da. Odgovori, ako ne smeš, pevaš Guilty Pleasure pesmu. Ne, znam, odmah ću odgovoriti. Sanja, zato što me više kritikovala, jer stvarno kasnim. Ume da mi se desi. Evo, vidimo i sa spotom. Ti kasniš da to nije moguće. Kasila sam i sad. To je nemoguće. Utrčala sam ovdje. Ok, divota je. Ali dobro, da, nek bude Sanja, neću pevati Guilty Pleasure pesmu. Stvarno bi se svi zgranuli. Jel ti više sviđa Sanjina ili Ivanina pesma? Moja. Moja je super, niste još čuli, ali... Dok ne čujem, ali Sanjina ili Ivanina? Pa ne znam, nekako mi je drago što je svaka krenula u svom fazonu. Baš nekako mi ide Sanjina uz nju i Ivanina mi ide uz Ivanu. Tako da, ostaću, ne doručam. Ok, u redu. Edita je spremna. Isto ne ide dvojka. Svi ste dvojka. Četvorka. Četvorka. Navedi ime partnera koga si najviše volala. To ne, sadašnjeg. A to je? Ko ne zna, kako se zove, ko ne zna? Aj, sad je. Da ne govorim. Milorad. Sad sam tamo, kad sam reći Milojko, jel to? Najviše volim sadašnjeg partnera Milorad. Ok. Lepo ime. Ok. I šta ćemo sad? I šta ćemo sad? Bolje. Bukalo, ja bih ga svi otpeva Guilty Pleasure. Ali imate Guilty Pleasure pesmu koju volite? Ksenina me zanima. Ja stvarno neću. Ali imate ono kao neke pesme koje pevate, a znate da ne bi trebalo. Znaš kao Guilty Pleasure, malo te sramota, ali je voliš. Bože, koliko. Ja sam meni bila Tebi moja mazo dugo godine. Ja Tebi moja mazo, ja to godim stvarno. Pa jeste li bio Guilty Pleasure u tom trenutku, meni? Ja ne smem. Razmisli dok Maja odgovorim. Maja, da imamo Majino pitanje, da idemo. Tri. Faca. Ko je po tvom mišljenju trenutno najveća faca na estradi? Faca. Ko ima najveću facu? Ko ima najveću facu? Za sad ja imam najveću glavu. Nije od ovih sad, evo, mlađih. Ko ti je ona? Od mlađih? Wow. Ti, jel? Šta je? Evo, vidi ga. Vidi ga. Pa dobro, Đorđe je stvarao facu. Mlad perspektivan, pa jesu. Bravo. Dobro, majte. Sve diplomatski odgovor. A sad Guilty Pleasure. A sad Guilty Pleasure, pesma se pe.